Psalam 124. Da nije bio Gospod s nama, neka reče Izrael. Da nije bio Gospod s nama kad ljudi ustaše na nas, žive bi nas proždrli, kad se raspali gnjev njihov na nas. Potopila bi nas voda, reka bi pokrila dušu našu. Pokrila bi dušu našu silna voda. Blagosloven Gospod, koji nas ne dade zubima njihovim da nas rastržu. Duša se naša izbavi kao ptica iz zamke lovačke. Zamka se raskide i mi se izbavismo. Pomoć je naša u imenu Gospodnjem koji je stvorio nebo i zemlju.